Ono što je žalosno je činjenica da veliki broj ljudi nema od čega da živi i pored tolikog prirodnog bogatstva u obradivom zemljištu. Težak je život poljoprivrednika, ali veruje se da postoji veliki broj ljudi koji bi radije da rade 10-12 sati dnevno tokom sezone i da posle uživaju u plodovima svog rada, nego da držeći daljinski u rukama gledaju kako život prolazi. Žalosno je da se ne pruža šansa ljudima koji bi želeli normalan život za svoju porodicu. Puno obradivog, ali i neobradivog prirodnog bogatstva je u selu Držanovac. Selo Držanovac u opštini Žitorađa poznato je po poljoprivrednoj proizvodnji. Jedno od većih sela u ovoj siromašnoj opštini koje ne napuštaju mladi. Kažu da se muče cele godine, da im nije lako, ali da od nečega može i mora da se živi. Roditelji sa decom od jutra do sutra na njivi. I oni malobrojni koji su zbog posla morali da odu u obližnji grad, dolaze kad god mogu i moraju da pomognu roditeljima. Neki se čak i vraćaju, prave kuće, jer vele da bi najradije penzionerske dane živeli u ovom selu. Jedan od njih je i Staniša Blagojević. Selo je relativno malo, negde oko 200 domaćinstva. Mahom se bavi poljoprivredom, 90% se ljudi bave poljoprivredom. Mladi ljudi ostaju na selu, završavaju škole i tu ostaju na selu. Ja sam, tako reći, jedini koji je otišao, napustio selo, ali trenutno, samo zbog posla. Znači, pre nejedno 5-6 godina počeo sam kuću, napravio tu, sredio malo dvorište i planiram, ako doživim nekad penziju, da se vratim ovde, da nastavim svoj život. Staniša Blagojević odavno je otišao iz Držanovca i iako je mislio da će selo propadati godinama, ipak ima razlike, ali na bolje. Relativno se dosta promenilo, urađena je dosta, radi se u zadnje vreme, urađen je dom kulture, urađeno je igralište, evo rade se putevi za ljude da brže, bolje stižu do svojih proizvoda. Mladi ljudi ostaju tu, rađaju se deca. Najveći problem je voda, vodovod i kanalizacija. Kada bi se to rešilo, ja mislim da bi selo još jače i još lepše izgledalo. Ovako se snalaze ljudi, kopaju bunare, septičke jame, što ja smatram da nije u redu. Recimo, ja sam se vratio tu, napravio kuću, ali voda i kanalizacija mi stvaraju najveći problem. 80% stanovništva u Držanovcu bavi se poljoprivredom. Ovo je poljoprivredni, isključivo poljoprivredni kraj, brate. Mako su ljudi i mladi i stariji sa sela su, nemaju zaposlenje. Isključivo poljoprivredom se bavimo ovaj kraj ovde. Dosta je razvijeno naše selo, ima negde oko 220 domaćinstva. Prosek 4-5 člana su po domaćinstvu, i staro i mlado. Mali broj imamo zaposlenih. Znači, isključivo se na poljoprivredu bave plastenicima i to tako. Sad smo napravili ovu novu mesnu zajednicu, koju nadam se da će dobro da funkcionišemo. Premda su malo zapostavljena sela sa strane, ali zahvaljujući našem predsjedniku opštine, uz njegovu pomoć, a i našo angažovanje. Sela Držanovca, ljudi iz mesne zajednice i sve što možemo uradit ćemo za ovo selo da bude maltene, ne da kažem, najbolje u opštini, ali uz podršku opštine. Znači, mi sve što možemo sami će da radimo i angažujemo se i sad je kako je osnivana nova mesna zajednica. Znači, toliko su ljudi angažovani da svakodnevno po 4-5 člana iz mesne zajednice dežuramo ovde zbog nasipavanje. Pravimo ovaj put negde oko 1400-500 metara. A svi ostali putevi prilazu do svake njive ravnamo momentalno. Onda će gledamo da i to u naredni period, bar do jeseni, i to nasipemo, da stvarno svako bezbedno ode do njive, usev da obere, da se vrati kući kako treba. Ne da lomimo traktore, sad je skupo i održavanje, kamoli da kupimo mi neki novu mašinu da bi mogli da radimo. Najzastupljenije poljoprivredne kulture u Držanovcu su bostan i paprika. Zastupljenije je pretežno bostani. Postane, zato što imamo od toga prihoda. Dok od pšenici i kukuruza nemamo neki prihod puno. Isključivo za sebe to. Znači, za tržište da se bavimo, nemamo tu površinu i tu količinu. Da bi se tako ostvarila malo veća prinos, treba i veće ulaganje. Đubriva, premda je to kod nas skupo. E sad je kod nas problem najveće navodnjavanje.
da se iz toga borimo ljudi sami kopaju artezijske bunare, da bi navodnjavali, da imaju veći prinos, ali financije su ogromne, pa ćemo gledati dok smo u mandatu. Nadamo se da ćemo još neki mandat, kako nas ljudi podržavaju i kako radimo u početku. I od strane opštine da organizujemo, da iskopamo malo veći arterijski bunar, tako da se možda ljudi više povežu uz učestvu i mesne zajednice. Da bi se moglo malo više u polje navodnjava te naše kulture, koji imamo dosta ljudi koji se plastenicima bave, a vodu izvoze od kuće sa cisternama, to su dosta muke. Dosta muke. Sa mukom zarađujemo taj novac koji ga zarađujemo koliko toliko. Tri generacije porodice Kocić bave se proizvodnjom paprike i bostana. Za sad se bavimo svi poljoprivredom. Kako ide taj posao? Koliko vremena? Pa dosta treba, dosta da se radi treba. Dosta izaskiva posao poljoprivreda. Mora na vreme da se radi, na vreme da se kopa, na vreme da se poore. Sve na vreme treba. Džabe posle da uradiš ako je prošlo vreme, ili prošlo rok za kopanje, za sadnju ili bilo šta. Bostan je zasađen na 5 hektara, a pod paprikom su 24 plastenika. Radi se od jutra do mraka. Dvorište je puno plastenika. Teško je, ali nema se kud. Deca ostala bez posla, mlađi ne mogu da nađu novi, a od nečega mora da se živi. Nekada se dobro zaradi, a nekada jedva bude pozitivna nula. To ih nikada ne pokoleba da odustanu od posla. Bilo je prethodno oko 30-40 tona po hektaru. Trebalo bi sada, ako ispadne dobro vreme i sve, ako bude kako treba. Je li to dovoljno za izdržavanje porodice za tri generacije? Pa i dovoljno i nije. Znači treba i više, ali šta da radimo, cene, kad sve je u pitanju cena. Ako je cena dobra, znači sve se isplati, ako nije cena, znači... Kad počne sezona radova ili zasađivanja ili branja, da li postoje sezonski radnici, da li vam neko pritom? Da, imamo radnici, imamo 5-6 radnika koji su nisu non stop, ali kad god ga pozovemo, znači to su kod nas rade. Evo i sad je dole da vidite u garažu kako pakuju sve to. Nema neke posebne tajne. Treba primeniti sve agrotehničke mere i nećete imati problem. To važi i za svaku drugu granu poljoprivrede. Ono što možete da priuštite uz savremenu tehnologiju obrade i naravno znanje i iskustvo je sve što vam je neophodno da biste bili uspešni, tvrdi mladi proizvođač Bostana Bojan Mihajlović. On nije jedini koji je ostao. Većina mladih ne napušta selo. A razlog je, kažu, taj što od poljoprivrede mogu i da očekuju neku zaradu, a od posla, ako ga uopšte i nađu, teško da će dobiti platu na vreme. I to platu kojom će moći da prežive mesec dana. U svakom poslu ima svoju težinu. Znači, poljoprivreda je jako zahtevna da bi se odradila kvalitetno i efikasno. Bez ulaganja nema ni dobiti, to svi znamo. Mlađi ljudi, verovatno, i najčešće begaju iz sela, idu u grad, rešavaju svoje probleme. Eto, mi smo se odlučili da stanemo u selo i da se tim malo bavimo. Dobit je, zavisi koliko uložiš i šta uložite. Ako kvalitetno odradite posao i uložite kvalitetno, verovatno dobite normalno da je isplativo. Iskustvo u uzgoju bostana prenosi se s kolena na koleno. Tajne neke postoje. Svaki proizvođač ih čuva, ali i konkurencija koja postoji u ovom kraju nije strašna. Ipak, oni rade isti posao i moraju da se pomažu, tvrdi Mihajlović. U proizvodnji lubenica u Srbiji najveći problem je hiperprodukcija, koja uz problem uvozne robe znatno snižava cenu lubenice. Mi imamo ovde 4 sela, Dobričik i kraj, koji se izuzetno bave kvalitetno lubenicama. Ulaganje je dosta veliko, semena su skupa, proizvodnja
je jako, bez ko ima financije i ko ima sredstva da uloži kap po kap u sistem za navodnjavanje, on je izuzetno prednost i njemu je isplatljivo sve. Sistemi za navodnjavanje, folije, sistemi za protok vodotopivog đubreva, neophodne su infrastruktura za lubeničare. Sve je to skupo, odmah se plaća i zato je neophodna pomoć države. Država izlazi na neki način u susred, daju to regresivno gorivo sa registrovanom gazdinstvo, pa finansiramo sami, a onda oni to naknadno uplate. Ja mislim da oni redovno to uplaćuju i za sad je to tako. Na kojoj površini imate zasađene lubenice? Se radi o nekoliko hektara, u nekoliko... Pa nemam ja puno, imam oko 60 ari. A ima ovde, svaka kuća ima preko hektara i po 2, 3 i 5. Jel može sa 60 ari zasađenih lubenicama da se dobro živi? Pa baš da kažemo dobro ne može, ali ima neka dobit pristojna za narednu godinu da se uloži i tako. Ono što poljoprivrednike posebno plaši i što ne zavisi od njih je vreme. To im je, kažu, najveći neprijatelj. Poplave mogu da unište sve i onda je sav trud uzaludan. Zato je opština rešila svima da pomogne, da zajedno obezbede neophodnu mehanizaciju. U većini mesnih zajednica je odrađeno dosta toga. Imali smo znači problema sa velikim padavinama, jake zime, sneg, otapanje, dolazi do, bilo je do dolaska velikih poplava, uništavanje useva, zbog toga je sve ovo odrađeno i dalje se radi, trudimo se da radimo što više. Sve to ne bi bilo odrađeno da nije umešana opština Žitorađa, prvenstveno predsednik opštine Žitorađa, svi se zahvaljujemo njemu, kao i svi predsednik mesnih zajednica, zato što je odrađeno. Što se tiče mehanizacije, tu dosta dobro stojimo. Znači, nema potrebe za nabavku nove mehanizacije. Mahom po selima, znači, tiče mehanizacije, dosta nova mehanizacija, obnovljeno je, tako da, što se tiče toga, sve u najboljem redu. Ono na što se najčešće žale proizvođači i poljoprivrednici ovde jeste sistem za navodnjavanje. Koliko eventualno tu može opština ili mesna zajednica da učini, koliko sektor tu ima udela? Pa ovako, što se tiče tog dela, opština je jedan deo toga odradila. U selu Đaku se trenutno rade tri plodne bušotine koje finansira Ministarstvo poljoprivrede. Većina domaćinstva će biti u mogućnosti da se priključi. To je dosta dobar posao za mesnu zajednicu Đakus. A sad vidjet ćemo u narednom periodu ako može da još neka mesna zajednica dobije nešto od toga. Poplave i kiše, osim što uništavaju useve, vrlo često unište i zemljane puteve, pa ne može da se dođe do njiva. Ove godine počelo je asfaltiranje puteva. Meštani kažu da ništa više nije moglo da ih obraduje. Znači, previše da vam kažem. Do pre par dana nije moglo ovde ni pešaka da se prođe, a kamoli motorom ili nekim putničkim vozilom. A sada, malte ne, može znači i putničkim vozilom da se prođe. I koliko to sad može da ubrza odlazak do njive, do obradive površine, koliko vama to eventualno može da znači i kada je prerada proizvoda? Pa kako da ne znači, to znači previše znači. Zamislite samo kad bude kiša pala, pre toga dok ovo nije bilo nasipano, znači krenite vi traktorom ili kamionom do njive, kako biste stigli? Znači put, to previše od prevelikog je značaja da vam kažem. I šteta je za ovo selo što do sad nije imalo ovakve ljude na čelu mesne zajednice koji stvarno znaju. Evo, za par dana vidi se stvarno boljitak i rad ovih vrednih ljudi koji vode ovu mesnu zajednicu. Težak je život srpskog seljaka. Zavisi od svih. Retko kada mogu sami da utiču na bilo šta, ali i pored toga moraju da rade. Naročito kada je to jedini način da prehrane sebe i porodicu. Malo sam tegobu, ali znači izlazi se na kraj. Ali svakako jedno od bogatijih sela, ne napuštaju ga mladi, pa, ostaju ovde rade. Da, baš ostaju mladi. Evo, imam dva unuka, nisu na poljoprivredu. Mogli su da se zaposle, ali kao kažu da im se ne isplati.